ajde mu red. Znači ovo kad ide direkt, razumiješ, ne znam, samo pak savo, lap savo. Ili ovaj, pak savo, bit savo i najjednostavnije kombinacije, da se uve potrebiš u direkt. Ok? Znači bez mnogo ovaj, komplikovanja. Imam u tebi, kad savo. Drugi u tebi, kroše, hop. Ja idem s polja. Isto. Ok. To je to.